Momci, ja sam vas pozvao da razgovaram sa vama. Malo pre sam vam rekao, postoji neka emocija, makar moja životna, da sam sa mnogim futbolerima iz Vlasotinca i Leskovca, koji su igrali ovde na ovoj travi, bio izuzetan prijatelj od Slavka Ilića, Daleta Stojiljkovića, Ace Todorovića. Podsetite me kako se zove onaj golman krupni iz Vlasotinca koji je takođe branio ovde. Da, onda... Ajde da u Leskovcu, Šica Mitrović, Mile Stojanović, Cekić, podsjetite me, ja se izvinjam koga zaboravim. Dakle, oni su ovde došli kao futbaleri koji su bili već afirmisani. Vas trojica tražite ovde svoj dalji put u futbolu i ono što je meni interesantno da se sva trojica već pokazali svoje vrednosti. Zeka je... Ne znam da li se zaljubio, ali je pola Piroćanac, obzirom na to da je ovde treća, četvrta godina i da smo ratovali zajedno što se škole tiče. Ali Zeka je prošao sve to, bio uporan i moram da kažem, da, i Bojan Stamenković, zahvaljujući Stamenkoviću ocu sa kojim sam razgovarao, Zeka je došao u Pirot. Pa ću samo da te vratim na ove godine Pirotske. Pa... Prilagođanje je bilo iznimno teško, nisam mogao od početka se odvojim od kuće, ali kasnije je sve postalo bolje i bolje. Prihvatili su me i saigrači, kako i na terenu, tako i van njega i u školi. I sve je drugačije, evo sad sam već ulazim u treću godinu ovde i kao da sam iz Pirota malo. Kao da si Piroćanac. Pa da. Sigurno da je bilo teško izdržati, sedao si na klupi u prvom timu. To je za igrača najteže. Pa da, i ja kao mlad golman uvek imam ambicije da branim svaku utakmicu i bilo mi je teško u nekom momentu, sam razmišljao sva što mi je padalo na pamet. Ono što je dobro, imao si dobar rad ovde. Jeste, da. Tako da napredovao si i sad si već golman za koga ne strpimo. U nedelju si već položio taj teži ispit. Hvala. Pa drago mi je da sam dostigao neki nivo, da imam poverenje sa igrača i trenera i pokušat ću da im se duži maksimum. Dobro. Očekujem jednog dana još dalje napredak. Leskovac, Pirot, pa onda dalje. Dečko, ja sam onako euforiji na moj način u jednom tekstu napisao da si pirotski Nemanja Matić. Ne znam kako su reagovali tvoji, ali ti si interesantan kao igrač, mlad si, 99. godište. Ne znam šta je za tobom u Leskovcu. Koliko si vremena proveo, kad si počeo? Pa ja sam u Dubušici... Bukvalno počeo od malih nogu, tu sam možda bio 11-12 godina i bio je teško odvajanje od samog Leskovca, ali ovde je super, predgodio sam se lepo, igrači su me prihvatili kako dolikuje i za sada je super. Pre dolaska ovde, jesi već bio u prvom timu ili si... Jesam, igrao sam 3 godine u prvom timu. 3 godine? Da, 2 godine u zoni, onda sam upao u Superku ligu, tu sam igrao sada polu sezonu. I onda sam prešao Pirot. Kao mlađi maloletnik. Recimo. Nisi igrao u podmatku malo, odmah u prvom timu. Dobro, Dubočica se probijala kroz tu zonu. Da, kad etima sam igrao, onda sam posle odmah u prvom timu prešao. I kako se desilo da dođeš u Pirot? Pa, spratnih je kao komosti, ali sve u svemu, mislim da su možda i popasili neke moje igre, ali došao sam, pozvali su me da probam. Sviđalo im se to što sam prikazao i... Prava je šteta za Dubočicu. Dubočicu i Radnički su sinonimi ovog dela Srbije i prava je šteta što su prošli kroz te muke. Ti sada ovde, situacija je drugačija, doživa si ovaj derbi u nedelju i ja očekujem da iz utakmice u utakmicu i ti kao i Zeka, kao i Stanković budeš sve jači i jači, sve bolje i bolje. Ja to očekujem naravno, ali bio sam povređen pa malo je to uticalo na moj pripremni period, ali mislim da će biti sve bolje i bolje. Ovde, kako ti je? Super, super. Zeku neću, pitam, on je domać. Da. Stanković, ti si rođen i Rosuljac. Jes. A ja sam se šalio sa drugarima mojim, Vlasotinčani. Da, da. Nešto si malo stariji od njih. Jesam, ja sam 94. godište. Igrao si u Vlasini, sećam te se, ovde si igrao... Da, u Vlasini sam bio zadnjih 6 meseci, bio sam u Mravcu, Orion i Železničar, Lajkovac i tako. I odakle... To, kad su ti rekli Radnički Pirot, to nisam pitao i njega. Šta ti je palo na pamet? Šta si znao o Radničkom? Pa sigurno da je Radnički ozbiljan tim. I Pirot je ozbiljna sredina, zdrava sredina, da je fudbaler može da napreduje i da se dokaze. Radi se dobro? Da, dobro. Čekaš priliku? Naravno, kao i svaku. Čekam svoju priliku, pa vidjet ćemo kad ćemo. Ja vam želim da krenete stopama vaših prethodnika.
da vas jednog dana pominjemo kao i što sam malo pre njih pominjao. Neka vam je sa srećom. Hvala.